Iz totalno lude ideje pozvala sam tatu i izazvala ga da probamo da istrčimo polumaraton, 21 km pri tačno 3 godine i mislila sam da će biti laka ideja, da ću ga pobediti, ali ne da se. Pa ja mogu da kažem da se slažem sve sa svojom ćerkom i samo bih voleo da napomenem da sam za sada za minut imam bolje vreme od svoje ćerke. Drugačije zato što smo prvi put 21 km istrčali na Beogradskom polumaratonu i imali smo prilike da vidimo druge trke po drugim gradovima i energija na Beogradskom maratonu je prosto neverovatna. Ljudi koji bodre, apsolutno sve. Neverovatno i uvek ćemo ga trčati. Pa za mene je interesantan Beogradski maraton i lep zato što sam, kad je ona bila mala, kad je imala 4 godine, ja sam je prvi put doveo na Beogradski maraton i prošetali smo možda kilometar, ona mi je bila na krkače i od tada mi je praktično Beogradski maraton jedna lepa uspomena na prošlost.